mnogo bazije me gusta. Ja bazim, a šta da radim? I kad smrdim. Nego ona, kako puderišem se. Noć je pala. Lele, ovo smrdi. Ušenjala sam se. Znaš šta ti ja ličim? Na babuna? Ne, na majmuna. Šta bi hoćeš ti kljunati? Nisam nek... Da si ti normalan? Ja, da... Da! U pomoć! Silovanje! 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 I ćelče. Lele, dižite ga gore! Diže, diže. Šta je ovo? Šta je ovo? Majmun visi gore. Diži sebe ti debilu. Какво се дešava ovdje? Lelke, boške, mene ide došao mi čapunjci sve. Šta pa ti hoćeš? Što se zavezala k njom? Što bre? Šta hoćeš da kaže? Letejte kuće! Lele, ajde begamo odavde dok nije poginulo. Vrncite se bre. Brzo, brzo, već će sukenja. Gdje će sukinja? Uveć tebe. Dobro, ajde idemo. Lele, letim. Da? Ne bi rekao. Tamo se nalazi. Ali moje uši su toliko velike da ja s njih izigram ventilator. Smrdiš. I ti smrdiš. Bem li te u koske. Idemo da smrdimo. Važi, idemo. Gligvaj kerča. Jelšo. Na meni kažeš? Meni. Vikam ti nešto, da ti vikam, da se ošišaš, znaš. Pa ja sam cijela budalo jedna. Pustite tog Kineza, mene ste pogrešili, ste čovjek ulika. Ma patuljak. Ma ve, begaj odavde.